Naplatnu rampu Nais kod motela Nais za vikend je prošlo više od 30.000 vozila, što je apsolutni rekord otkad na ovom punktu postoji naplata putarine. Iako je u ovom periodu frekvencija saobraćaja na autoputu pojačana, zastoja nije bilo ni u jednom pravcu. Proteklog vikenda naplatnu rampu Niš je prošao rekordan broj vozila. Samo u subotu 27. jula evidentirano je 29.942 vozila iz pravca Beograda prema Nišu. Nedelja je bila malo manje frekventna, ali je bez razlike rampa funkcionisala bez zastoja. Najduže čekanje za naplatu putarine iznosilo je oko 10 minuta, što je za letnju sezonu zanemarljivo. Na punktu radi dovoljan broj dispečara, sve smo organizovali perfektno, tako da ako smo u subotu mogli da opslužimo blizu 30.000 vozila, onda ni uobičajenih 7.000 prolazaka na dan neće biti problem, kaže Dragan Milić, šef odseka Jagodina Preševo. Milić ističe da će zbog smene turista do sredine augusta periodično dolaziti do većeg priliva vozila, te da su spremni za sve nove talase putnika koji moraju da prođu naplatnu rampu Niš. Javno preduzeće Putevi Srbije saopštilo je da je poslednjeg julskog vikenda kroz naplatnu stanicu Beograd prošlo 203.178 vozila u oba smera, što takođe predstavlja rekord naplatne stanice Beograda od otvaranja.